Očekujem da se malo ova situacija oko korone malo smiri, da narod malo prodiše, da moramo jednim drugima možemo otići normalno, da možemo otići u restoran normalno, familije vani. Očekujem se najbolje, realno, tako da kakva je bila ova stara godina, mislim da će biti bolja 2022. godina. Samo ono škola da se završi i novo društvo. Očekivanja od 2022. pa rekao bih samo zdravlja, sreće, nekog mira, rahatluka što bi se reklo i to je to. Ja očekujem sam da mi se penzije poveća. U 2022. godini očekujem sve ono što nisam dobio u 2021. godini. Nadam se ipak da će 2022. biti još bolja, ali ova je bila sasvim ok. Očekujem mir, prije svega mir, da je porodica živa i zdrava. Prvenstveno se smirila situacija sa pandemijom. Pa uglavnom očekujem da će biti bolja nego prethodna. Zdravlja i sreće i svima što želim. Svima puno zdravlja, sreće i da prođe ova korona. Pare i sreća i da smo zdravi. Sve najbolje svima. Puno zdravlja, ništa drugo, ništa mi drugo i ne treba. Kako godine idu, zdravlje najpreče. Ja mislim da narod treba u idućoj godini da znači malo se opameti. Da će biti bolja nego što je bila ova. Puno, puno bolja. Pa moramo čekat bolje. Ne možemo se prepustiti. Eto, ostaće ovako, moramo čekat bolje. Da će biti puno više zdravlja, sreće i da ćemo svi biti sretni i zadovoljni u idućoj godini. Nadam se, eto, još u ovim 70. godinama da imam još snage i hrabrosti i mudrosti. Ništa bolji, ne znam, ja se ne nadam bolji. Idemo u Njemačku.